To je bilo pre tačno 5 godina. Kako leti vreme, to je zaista neverovatno. I 2009. još jednom odet u onom finalu izgubio od Novaka, čak i pre tog meča. Svaka čast za Rafa Nadala. Mečeva nije ni blizu svojih običajenih standarda. Bojce. Ne može ovako da se igra protiv vrata. I ovo ide napolje, novi gem za Rafu. Dolazi do 12. pobede u ovoj sezoni. Rafa Nadal pobedom nad Aleksandrom Logopolovim sa 6-3 i 6-2. Prava šteta što Logopolov nije bio potpuno zdrav za ovaj duel. Očigledno ima neki problema sa levom nogom i nije mogao da se kreće onako kako...